Dan unaprijed čestitao Međunarodni dan žena. Pa da, ljubičasta mrkva. Prije će mi trebati nešto zelenilo. Nešto zelenilo ovdje sam na pazarnu. Išnimo, zebemo, niko tu. Nikad niko nije lipo uložio na tržnicu. Može, hoćemo se, može biti ostaviti. Mladi. Kud ste vi? Živio sam na Trešnjevcu. A jeste? Bravo, bravo. Čestitam. Moramo snimiti nas novinari pa šaku da nam epidemiološki. Biće mi drago ako pobijedite. Konačno da čujem kaj. Hvala vam. Ne snimo, vidite da imamo posnu ženu, valja pa šta ćemo dati. Da. Pazite, ja imam isto takvu ženu. Dobro, dobro. Samo kaži da, drage, ovo će biti mir. Evo, krila ove blitvice. Koliko sam dužio? Kila mlade je 30, stara je 20. Znači 30 i 20, 50. Ali evo, kad se imemo poklonu, pa nek ono stavio kremiju. Ništa poklinati, ništa. Ima malo djete, dobro je, dobro ste rekli. To je u redu. Da, da. Može neko možda